Danas u Praktičnoj ženi. Lepa voditeljka Aleksandra Gudelj zna recept zahvaljujući kom će i oni koji ne vole zavoleti boraniju. Saveti za lakše preživljavanje hladnih dana. Ja kad hoću da sugrejem stavim dobro dosta ljuto, pošto volim ljuto i cirkulacija krene. Pravimo kremasti dezert sa višnjama i čokoladom. Kako je gledateljka Marina uz našu pomoć potpuno promenila osmeh svog supruga? Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.